Još jedna manifestacija koju Nišlije vole, pogotovo ljubitelji tradicionalnog srpskog doručka, to je Burek Džijada. Ona će se održati krajem ovog meseca u Nišu. Da li će i ovog puta biti bureka sa piletinom, sa pasuljem ili sa vanila kremom, to će nam otkriti predsjednik Unije pekara Niša, Bratislav Vukadinović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, samo da se ispravim, predsjednik regiona Niš. Predsjednik Unije pekara regiona Niš. Regiona Niš. Čak nekada po formaciji pokrivam i ceo južni region sa Pčinjsko-Jablaničkim regionom. I jedan od organizatora tradicionalnih dana bureka, tako je, da, tako je već ove godine, 21. godina, da, prošle godine je obeležen taj neki jubilej od dve decenije rada i postojanja ove manifestacije. Šta nas to sve očekuje ove godine? Pa očekuje nas učešće pekara. Pokriveno je praktično 8 štandova za sada. Konkurs je još uvek otvoren, znači do 22. kad krećemo će biti otvoreno da se neko prijavi novi, ali imamo 8 štandova sa vrlo dobrom ekipom učesnika, pekara, koji imaju dobar program bureka u raznim ponudama, znači i slatko i slani program. Odakle su burekđe koje nam dolaze? Jel su pretežno iz Niša ili ima iz drugih mesta? Imamo, na moju radost, prvi put gosta iz Tešice, jedna mlada, ambiciozna pekarka, Danka, tako se zove firma, Danka, mlada sa 23 godine, vrlo, vrlo ambiciozna, perspektivna, se odlučila da učestvuje, što je meni mnogo drago i učinit ćemo sve da se prijatno osjeća i da ispuni svoje očekivanja. Imamo pekara iz Kruševca, Milan Nedić, koji već treća godina za redom učestvuje, koji nam dolazi, kažem, iz Kruševca i svake godine je sve raspoloženiji i ima, da kažem, stvaralačku energiju da osmisli neke nove burek sa novim nadevima. Kada već pričamo o tome, ili ćete i dalje, ko još će biti tu od učesnika? Samo da poentiram sa učesnicima, znači i pekara Aleksa iz Niša, pekara Mios, pekara Branković i mnogi drugi. Nek bude tajna. Prijave su još uvek u toku. Eto, u slučaju da nas neko gleda, moći će otprilike do 20. augusta, ste rekli da se prijave. Do 20. augusta, počinjemo 22. Od 22. kreće manifestacija. Kreće do 25. da. Neće se od 20. jesti burek samo ujutru, kako obično to biva ovdje kod nas u Nišu, nego će se i u večernjim satima. I poslopodne i večernjim satima. Pazite, bureka u Nišu ima na svakom ćošku. Ali burek džad nešto posebno. Nišlije vole malo da dođu da sačekaju te nove izazove ukusa sa nekim novim nadevima, da probaju. Ono što je mnogo bitno, da ove godine spremamo dobar i bogat kulturno-umetnički program, počeo od 19 sati sa programom za decu, znači od 19 do 20 i 30 će biti program za decu sa mnogim iznenađenjima, sa Kangu žurkom, to su mlade dame iz Kangu džima, koje su bile i prošle godine, koje skaču na federima i onda nose cipele sa oprugama, nose cipele i obuvaju deci, deca skaču sa njima i onda je to jedno veliko zadovoljstvo. Onda ide folklori za malo ozbiljnije, znači prvo za mladince idu folklori, pa onda idu za ozbiljnije. E onda nam dolaze ozbiljni izvođači. Mi nemamo ta sredstva da pozovemo kao recimo Bel Muž, ja nemam ništa protiv manifestacije, ali pozovu Dragano Mirković, dođu 20.000 ljudi i kaže uspjela manifestacija. Mi sa amaterima, praktično sa poluamaterima i sa manjim budžetima pravimo isti efekat. Nama dođu 20.000 ljudi, ali za 4 dana. Praktično 5.000 ljudi prođe kroz štandove za... U toku jednog dana, u proseku. Šta nas od tog muzičkog programa, ko su ti pevači amateri koje spominjete, ko će zabavljati Nišlije? Pa da vam kažem, prošle godine je vrlo ostao upamćen ansambl Crkveni hor Branko. Oni su nekad zvali Leskovački tamburaši i vrlo su dobro prihvaćeni od naše publike. Pa je onda to Ćosa iz Doljevca koji ima širok spektar. On peva i Tomu Zdravkovića, ima i svoj folklor. Jedan vrstan zabavljač koga je publika prihvatila. Čak se kad krene njegovo kolo sa njegovim folklorom i publika uhvati u kolo i svi igraju. Znači,
jedno veliko zadovoljstvo i za mene kao organizatora i za sve njih koji učestvuju. Pregovaramo sa još nekim eminentnim ljudima da makar pola sata dođu, jer nemamo sredstva da platimo ono puni iznos sredstava koliko inače oni koštaju na tržištu. Znači da im ponudimo sat vremena, pola sata, samo da publika to vidi. Uglavnom se trudim da košuljica svaki dan izgleda ista. Znači dečiji program od 19 do 20.30, pa onda idu folklori za omladince, pa za starije. Onda ide jedna jaka muzička grupa i na kraju isto još nešto za iznenađenje do kraja programa. Do 23.30, do 24.00 otprilike. Znači svakog dana će biti u tom rasponu sličan program. Sličan program. Pregovaramo sa trubačima da svaki dan budu gosti, makar 15 minuta, pošto zna se da trubače ne možete više da slušate od 15-20 minuta. Postane monotono. Pregovaram sa jednim grčkim bendom da dođe, da im platimo prevoz iz bratskog grada Seresa, da dođu ovde, da im omogućimo smeštaj, da budu gosti naši, da zabavljuju našu publiku, naši braća Grci, sa njihovom popularnom muzikom koju svi Srbi obožavaju, normalno. I očekujem da će to da prihvate taj poziv, s obzirom da je kod njih avgust praktično dan za mesec za odmore. Digla se velika buka, da tako kažem, oko tih sredstava, negde oko 3000 evra se pominju, čini mi se, koje ste dobili od grada za 4 dana manifestacije. Kako uspevate da uklopite sav taj novac? Nije to mnogo novca. Spomenuli ste Belmužijadu. Nećemo sad pričati o honoraru koji dobija Dragana Mirković. Ne znamo tačno koliki, ali znamo svi da sigurno nije mali. Vi omogućite Nišlijama jednu sasvim pristojnu, lepu manifestaciju za mnogo manje para. Jel uspevate? Su vam potrebna veća sredstva? Da. Pogotovo za taj kulturno-umetnički program. Nam trebaju sredstva, jer kad čovjek pojede burek, dođe s porodicom, pojede burek, naša manifestacija je i promocija porodičnih vrednosti. Znači, tamo dolaze prvo deke i bake sa unucima da gledaju taj zabavni program, pa dolaze mami i tate sa decom da gledaju program, pa dolaze omladenci. Znači, činimo sve da svi budu zadovoljni. Ja se zahvaljujem kabinetu gradonačelnice koji je ove godine izašao u susret sa 300.000 dinara, da nam pomogne. I mi ćemo gotovo svaki dinar da uložimo u što bolji program. Mislim da su sredstva mala, ali se i ovim putem zahvaljujem. Šta da je bilo i bez toga. Opet niste smanjili taj broj dana manifestacije i ove godine? Ne bi smanjio broj dana. Možda bi program bio devastiraniji u tom smislu da nemamo dovoljno kvalitet dovoljan. Kažem, imamo svog sponzora tradicionalnog, Milhouse. Burek i jogurt idu zajedno. Milhouse ima najbolji jogurt na svetu i on nas prati. Hvala im. To je velika pomoć. Sve ostalo moramo sami, znači od tradicionalnih sponzora, prijatelja, manifestacije, koji koliko ko može nam izaći u susret sa sredstvima. Mi smo ove godine njima izašli u susret pa smo angažovali LED ekran 2x3 metara da bi mogli da prikažemo pravo lice njihovih firmi, da budu i oni zadovoljni, da se jedno svako večer za svih 4 dana svaka firma jedno 10 puta okrene kroz taj LED ekran da se prikaže publici na pravi način. Pre smo imali mrtvi baner koji je stajao dosta iza scene i nije moglo da se vidi ništa. Znači, ove godine smo rešili da napredimo manifestaciju, da je dignemo na viši nivo. To je i preporuka kabineta bila, znači da dignemo na viši nivo. I pokušavamo da na sve načine i to ispunimo, da Nišlije dobiju manifestaciju kako se služi. Kažem, nedovoljno, ali nismo nezadovoljni. Samo da se održi kako treba, da smo živi i zdravi. Nišlije vole burek. Kako to objašnjavate? Nekako burek već možemo uvrstiti u taj tradicionalni srpski doručak, iako nam je burek došao iz Turske, je li tako? Mi znamo istoriju bureka, da sad ne prepričavam. 1498. je Mehmed Oglu, turski pekar iz Istanbula, je doneo recept
u Niš i od tada se pravi burek po tom receptu. Samo su masnoće drugačije. On je koristio ovči i juneći loj. Umjesto masnoće mi koristimo svinjsku mast i zejtin. Neko koristi u Nišu i palminu mast. I znači po tom istom receptu, po tom istom obliku, po tom načinu se i dan danas u Nišu koristi. I svi oni koji kažu, mislim na naše drage prijatelje iz Bosne, da je to sirnica, da nije burek, mislim da nisu pravo. Prvo je došao u Niš, mi pišemo kako se zove, a ne vi, draga braćo iz Bosne. Je li Niš i okolina, da kažem, jedini grad u kome se burek služi na četvrtine i osmine? Znamo da severnije Beograd i tamo se burek kupuje na grame, čini mi se. Znate kako, burek sve zavisi od konzumenta. Znači, mlađa populacija traži viljuško i nož da se ne umasti, da se ne uprlja. Stari to jedu rukom sa zadovoljstvom. Svaki zalogaj jede jednu četvrtinu i gleda da li mu je druga spremna već da se pojede. Znači, uživaju na drugačiji način. U Nišu se po zahtevu kupca služi i nože viljuška. Samo po zahtevu kupca. Ali ne i nužno da svako dobije to. Znači, možemo da kažemo da se i tradicionalno jede rukama. Jede rukama, ali ono što najbitnije, seče se na četvrtine i osmine, znači ne kao, recimo, u Beogradu, ne sve pekare, ali većina, na grame. Ubace vam u tanjer i seku jedan komad bureka, ubace tanjer i izmere i kaže imate 253 grama bureka, to vam je puta toliko. Znači, tu se gubi ta tradicija, to zadovoljstvo. Kada govorimo o nadevima, to je ono što uvek privlači veliku pažnju i pa čak i komentariše se najviše. Prošle godine smo malo čas u pokrivanjima vidjeli imali burek sa čija semenkama, ljuti burek, mada imamo ljute pitice, ali baš sa pasuljem i kobasicom. To je onako za smelije, da kažem, ljubitelje bureka. Ko su uopšte oni ljudi koji probaju burek sa takvim jednim nadevom? Pa vidite, mi imamo nekoliko vrsti posetilaca, da kažem potrošača koji dođu na naše štandove. Neko ko hoće da proba nešto novo, neko ko hoće da se vidi sa prijateljima, da pojede burek u tim satima kad ga nema baš svuda, izvinite, u ponudi. Neko ko jednostavno žele pojede burek i pivo. Znači, ima raznih motiva zašto ljudi dolaze tu, a uglavnom mnogi dolaze da probajte nove izazove kroz ukusi i kroz nadev bureka. Znači, i ove godine ja znam da oni kriju do samog početka sa čime će se burek da se ponudi, ali ono što znam, to će biti zdenka, suvi vrat, pa će biti normalno, tradicionalno ću da pominjem sa sirom, mesom, spanaćem, pizza, burek, ali biće nadeva... Biće pekari, burekđije, da kažem, i ove godine kreativni. Biće, nadam se, kažem, čak sam napravio gaf prošle godine kada sam najavio Morovski burek. I onda me jedna televizija pozvala i rekla hoće pod hitno da snimi kako se pravi Morovski burek. A to je bila tajna jedne pekare. Ja sam to obelodanio, ne znajući da to treba da bude tajna. Otišao je u etar. Onda su svi pekari napravili Morovski burek prošle godine. Svi smo imali Morovski burek i ta pekara nije učestvovala samo zbog toga što sam otkrio tajnu tog Morovskog bureka. Inače ga, inače su ga pravili svi, a su ga zaboravili. Oni su ga praktično iz arhive uzeli i rekli mi ćemo da ga pravimo. I kažem da sam povredio njihove osjećaje i njihova prava. I ovim putem se izvinjavam. Neću više i zbog toga pazim da neko... Šta pričate, jel da? I kad neko kaže, znaš čime ću praviti burek ove godine? Nemoj da mi kažeš, neću moći da se uzdržim, da ne kažem publici našoj i našim gledalcima, slušalcima. Nemoj da mi kažeš, nego tamo na lice mesta... Svi će vidjeti šta se nudi, jel da? Imaće prilike da probaju interesantne. To se pročuje brzinom mobilnog telefona poruka. Ovdje ima burek sa, recimo, prošle godine je bio taj s pasuljom i kobasicom, interesantan da probaju ljudi. Pa onda zdenka sa svojim vratom. I onda na kraju shvatite da u stvari pobeđuje kvalitet. Znači, onaj ko radi stvarno dobar burek,
zapamtio sam da se i neki vraćaju iz reda koji su već kupovali, vraćaju se ponovo, dovode i nove ljude, da se proba burek od tog pekara koji po njihovom ukusu pravi dobar burek. Jel se sećate šta ste vi to probali drugačije prošle godine na manifestaciji? Pa gotovo sve. Taj sa čija semenkama sam probao. Probao sam s pasuljem i kobasicom. Probao sam zdenka burek, zdenka svoj vrat burek. Ali najupečatljiviji ukus po meni je bio, ja sad mogu setiti koja godina tačno, kada je pekar Kiflica učestvovao na Buređadi, tada smo radili na Palijskoj rampi i on je napravio, tada je imao suvlasništvo u fabrici marinirane ribe u Svrljigu. I on je napravio poslan burek sa marinirano ribom. Ništa ukusnije u životu nisam pojao. To je sad stvar ukusa, ali kažem da mi je to ostalo u sećanju i žao mi je što niko nema... Niko posle toga nije pravio takav burek. On je ugasio tu fabriku i posle toga niko nije pravio. I kažem, eto, uz pomoć grada Niša, uz pomoć naših sponzora tradicionalnih, uz pomoć opštine Medijana, koji nam daje i prostor besplatno i plus donira neka sredstva. Za njih, kažem, su možda velika, za nas su nedovoljni, ali smo zadovoljni. Ne kažemo ništa loše o tome. Ministarstvo turizma nam je dalo određena sredstva, simbolično, ali, kažem, ima mnogo jačih manifestacija kao Nišfil. Skidam kapu Ivanu Blagojeviću i njegove manifestacije. Znači, stvarno su svake godine sve bolje i bolje. I mi se trudimo da rastemo, ali mi nemamo veće kreativnosti osim u izboru nadeva i broju učesnika. Znači, tu možemo da napredujemo i u muzičkom programu. I tu se trudimo da i to radimo, baš u tim delovima. Ono što me raduje, kažem, da je to promocija porodičnih vrednosti našeg grada, da sam ponosan na to što imamo mnogo dece u publici, da je amfiteatar baš vrlo prigodan za takvu manifestaciju, da svako večer prati 3-4 hiljada ljudi događanja. I kažem, zahvalan sam svima koji su nam bilo koji način pomogli da se ova manifestacija ne ugasi, da se produži. A u toku spremanja ove manifestacije dobio sam još dve ideje koje ćemo da radimo, probat ćemo da radimo. Znači, to je Meki Hafez koji smo radili 19. godine. Bio je vrlo zapažen. I još nešto nek bude tajna što ćemo raditi. Nadam se do kraja godine, ako ne, početkom sljedeće, tamo na proleće, pa ćemo napraviti na otvorenom da sakupimo ljude i da ponudimo nešto novo. Da se, mada je definicija kvaliteta koju sam ja čuo kao mlad, ponoviti uvijek isto, normalno dobro, uvijek isto je definicija kvaliteta, ali moramo i nešto da promenimo da taj kvalitet ide najgore. Znači, na greškama učite. Nećemo ove godine odavati mnogo toga vezano za manifestaciju, ali ipak znamo gde će sve Nišlije, pa i svi oni koji se nađu u gradu na Nišavi biti od 22. do 25. avgusta. Dani bureka tradicionalno u Nišu i slavite, da kažem, 21. rođendan. 21. rođendan. Ponosan sam što sam bio svedok svih i deo, ne deo, nego organizator. Mada smo prvo uradili sa još par ljudi. Bio sam, da kažem, saučesnik u tome. A sve ostale sam, bukvalno ja, radio sam. U početku je bilo mnogo napora, pa smo menjali mesta. Pa pamtim, mislim da je 2013. godine, kada je bio Milanski edikt, kad smo čekali hodočasnike iz celog sveta da dođu, pa sam iščašio termin događaja, umjesto da uradim tamo početkom septembra, krajem augusta. Ja sam čekao da dođu hodočasnici iz celog sveta, da dođu, da probajnički burek, imao sam tu ideju. Međutim, oni su došli jedan dan autobusima, vozovima, avionima, bili su na stadionu Čajer i otišli kući. Iz nekih razloga neko je pretio, treba da se održi utakmica Srbija-Hrvatska veterani, kao predigra tog događaja. Neko je pretio na nacionalnoj osnovi i onda je tadašnji MUP Niški i Srbije odlučio da se ne puste oni u grad zbog njihove bezbednosti. I kažem, toliko sam razočarao pekari, toliko sam se razočarao, iako smo bili dobro posećeni. Ušli smo u kišne dane, bila su par dana kišne i onda sam se pojao, da kažem, kako mi to kažemo,
Da, ali danas više nema pravila kada govorimo o vremenskoj prognozi. Kiše može da bude, mada nam je sad sušni period, ali kiša može da padne i jula. Ono što smo gledali, ja se plašim, ne kiše. Kiša padne pola sata, sat vremena, pa sad vreme vrati na staro. Međutim, ako dođe, ne daj Bože, super ćerijska oluja, oduvaće nam i štandove, oduvaće nas i baca se nas u Nišavu, ima da plivamo svi do Morave, ima da plivamo svi. Dobro, da. Ali nadamo se da će nas sve vreme, sve nas koji volimo dane bureka vreme poslužiti. I za kraj bih vas, Bratislave, pitala samo, imali smo početkom jula poskupljenje kada govorimo o hlebu, onom narodnom hlebu, ali tako? Narodnom hlebu, koji je već gotovo 3 godine pod kontrolom države. Država je sa Unijom pekara Srbije, na čelu sa Zoranom Pralicom, našim predsednikom, uspostavila dobar kontakt, dobre odnose. Zoran Pralica je izneo ono što je iza kulisa, što to ministarstvo ne vidi. Ne vidi zbog čega ta konkurencija, kako se uništava tržište, kako samo trgovci zarađuju, a oni koji hleb proizvode ne dobijaju dovoljno zbog toga da bi opstali na tržištu. Oni trgovcima daju velike rabate. Ja nemam ništa protiv trgovaca, ali pričam o de facto stanju koji je izazvao celu ovu priču. Znači, pekari su se borili količinom sredstava koju daju trgovcima da bi oni njihov hleb favorizovali na rafovima. Na razne načine. Sada vam ne pričam o tome, to je jedna dobra gimnastika, pismena gimnastika. Na kraju kraja ne možete im stati na put tim načinom. Onda smo ušli u kontrolisanu cenu hleba, tako što je država stavila se pod kontrolu, time što je odredila krajnju cenu hleba u marketima. To je tada bilo 54 dinara. I pekarima je dala brašno po najnižim cenama. To je bilo 20 dinara plus PDV. Sada je 22 plus PDV. Tako da su pekari imali najnižu cenu brašna na tržištu. Time su, tom cenom su milinari pali dole, nisu mogli više da se bore na njihove načine da postignu veću cenu, nego su se minimizirali. I država je učinila jednim udarcem to da budu zadovoljni i milinari, jer su mnogi dobili žito iz direktorovnih rezervi da melju za potrebe direkcije, odnosno države. Pekari su dobili jeftinije brašno, znači više im je ostavljalo profita, a naš krajnji kupac je dobio jeftin hleb, kvalitetan hleb koji je po toj uredbi i propisan kako se proizvodi, kako se pravi. To pričate kad je cena bila 54 ili sada od kada je cena, čini se, 59 dinara? Pričam od pre 3 godine kad je uredba uvedena. A pre 3 godine, dobro. Kad je uredba uvedena, sada... Šta je dovelo do tog poskupljenja od par dinara, nekoliko dinara? Pa vidite, cena struje je otišla na gore. Cena struje i otišlo je minimalna zarada je sa 43 otišla na 47. Sve je dopisalo na to povećanje. Da, kad pogledate za jednog radnika, to nije mnogo, 3000 plus doprinosi 70%, to je nekako oko 5000. Međutim, ako imate tonelsku peć, pa imate 100 radnika. To je već malo ozbiljnija cifra. I kažem, ova uredba je spasila i industrijsku proizvodnju hleba. Zašto je to bitno? Zato što industrijska proizvodnja hleba pravi najjeftiniji hleb. Ručni hleb je mnogo skuplji. Znači, svi oni koji prave ručni hleb sa razlogom ga imaju skuplje, jer to radi ruka. Nisu svi jednaki, nisu svi isti. Taj pekar nosi svoj duh, svoje emocije u trenutku o čemu razmišlja, tako i pravi hleb. I zato je malo i skuplji, verovatno i kvalitetniji. Ovaj hleb je mašinski. Ubacite brašno u ovaj mikser, ubacite vodu, so, kvasac, receptura je ista, aditive. I na kraju taj tunelske peći za pola sata, 45 minuta, izlazi gotov hleb. I samo se pakuje. I taj hleb normalno, s obzirom na tu proizvodnju, je mnogo jeftiniji nego ručno mešani hleb. Zato je vrlo bitan, jer ima ljudi koji ga preferiraju, ima ljudi koji nemaju sredstava da kupe drugi hleb, ima ljudi
koji jednostavno neće da troši više para nego što je dozvoljeno za njihov budžet. I kažem, vrlo je bitno, hoću da kažem da je Zoran Pralica, da je kabinet predsjednika Republike spasio industrijske proizvođače. Oni su bili svi pred propadanjem. Zbog čega su bili pred propadanjem? Zato što su imali nelojalnu konkurenciju. Mi imamo jednog velikog proizvođača, Žitopek Don Dona iz Niša, koji početkom 90. godina nije mogao da shvati kad su, izvinite, početkom 2000. godine nisu mogli da shvate kad su se pojavile tonerske peći u privatnim rukama, pre svega mislim na pekaru Paša iz Prokuplja, pa onda pekara Đukić iz Blaca, pa onda Nipek iz Niša, nisu mogli da shvate da neko njima je suprotstavljen sa tim hlebom. Znači, konkurencija učinila svoje, pa je Žitopek nije mogao da napreduje. Količina hleba od 60.000 dnevno, čak do 80.000, je pala na 50, pa na 30. I onda su se privatizovali i na kraju su se prodali kompaniji Don Don, slovenačka kompanija koja je, kad je kupila Don Don Žitopek, prvo što je htjela da se obračuna na tržištu sa konkurencijom. Znači, povećali su, pokušali su, sad ne znam da su uspjeli, da povećaju kvalitet hleba i onda su sa trgovcima probali da naprave neke dogovore drugačije nego, da kažem, poveli su utakmicu koju su pratili i ovi ostali. Nisu ništa ostali bili nežniji, da kažem, u toj trci. Znači, bila je otvorena borba i, kažem, ova uredba je sve to vratila na svoje. Ipak, možda je u celoj priči najvažnije da hleba ima, jer mi Srbi smo poznati kao narod koji možda u celoj Evropi... I da je jeftin, da ne kažem u svetu damo... najviše jede hleb i jede ga i za doručak, i za ručak, i za večer. Tako je, to se u našoj tradiciji. Mada u razgovoru sa pekarima, kažem industrijskim pekarima, kažu da se hleb jede sve manje i manje, da mlade generacije jedu brzu hranu, tu već ima nešto od testa, nemaju potrebe za hlebom, možda ujutru ili u kućnim uslovima neki, ali nemaju obavezu da jedu i nemaju naviku da kupuju hleb, tako da se to smanjuje. I migracija čini svoje. Ljudi koji odu pa se vrate, oni dobiju neke druge navike. I tako, kažem, mislim da sam zabrinut za budućnost. Neće to u kratkom roku da toliko padne ta prodaja, ali u nekoj daljoj budućnosti verovatno hoće. Pričat ćemo o tome. Još hvala vam, gospodine Vukadinoviću, na izdvojenom vremenu i vidimo se 22. avgusta. Pozivam sve vaše gledoce i vašu ekipu da bude gost na Muridžadi, da proba najbolji burek i najinteresantniji burek po ovoj želji i da zabeležimo ovo što je, da kažem, istorijski bitno, hronološki bitno da obeležimo 21. manifestaciju. Svakako ćemo biti gosti i probati neki burek sa nekim novim nadevom, što preporučujemo i svim Nišlijama, s obzirom da sve druge nadeve imamo gotovo svakodnevno u pekarama. Poštovani gledalci, toliko o burek.